Jedna od vodećih kultura u Banatu je suncokret. Nalazimo se na polju pionirovog suncokreta hibrida LE136 proizvođača Predraga Josimovića. Ono što možemo da kažemo da je LE136 najnoviji hibrid od Ekspres generacije i hibrid koji u prvoj svojoj godini je pokazao jako dobre rezultate. To jest da je na prvom mestu od svih naših Ekspres hibrida na razno raznim lokalitetima visoki potencijal prinosa i stabilnost samoga hibrida. Ono što jako dobro ove godine pokazuje, a to je da je i sami centar glavice koji možemo čak i demonstrirati ovde pred vama da vidite da je strogi centar glavice potpuno naliven, što je veliki problem kod mnogih hibrida suncokreta. Uz konsultacije sa promoterom, mi smo se odlučili na LE136 i mislim da nismo pogrešili. Sigurno će biti zastupljen u narednim godinama na našim površinama. Od ukupne površine koje obrađujemo, suncokret je zastupljen kod nas otprilike na 50% površina. Tih 50% površina seme Corteve ili pionira je zastupljeno na 75-80%. Fantastično, pošto smo na početku zreče, fantastična je LE136 i očekujemo od njega da on bude možda i vodeći hibrid ove godine. Što se tiče palete pionirovih hibrida suncokreta, svi znaju da je pionir najpoznatiji po Ekspres hibridima suncokreta, to je po Ekspres tehnologiji gajanja suncokreta, gde se širokolisni korovi u hibridima tih suncokreta rešavaju jako jeftino i jako dobro. Ono što je isto novitet u kompaniji Corteva, to je herbicid Vibala, gde imamo da letnji korovi koji predstavljaju problem se rešavaju izuzetno dobro u svim hibridima suncokreta. Želeo bih samo da napomenem da smo letnje korove fantastično rešili sa preparatom Vibala, što prethodnih godina nismo mogli da rešimo u suncokretu. To su pepeljuga i ambrozija na našim lokalitetima gde je izuzetno velik problem. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.